Pozdrav svima ljudi, dobrodošli moj novi video. Malo sam radio na trofejima, došao sam do bula. Ajmo u jednu solo showdown. Zapetite, ja ću Tora, promenio sam ime Vola Tor, da bude posle njegove najbolje armije. Ubrali smo ovog. Ne znam kako on svaki put dohvati. Džaba ispucao ulti. Kaj ga rođa, završi. Bam! Kako sam ga u... Znači, ovo spada, treba da odu pro moment. Ali neće sigurno, jer nikome ne spektita. Još neko kome spektita mora da radi za Brawl Stars. Tako da... propade plan. Uzet ćemo ovu kutiju. Znači, Bull je ubici, ako imam samo dva trofeja na njemu. Malo ću da vas razotkrijem. Uso, pobedio me, nema veze. Bolje ništa, nema ništa. Može budem izvoran ako u drugu. Znači, ni tu najviše ne gledam, užas. Šali sam Diego na 10. rank, sljedeći je Primo, pa ću onda Bula. Ove Kolta i Nito ću povremeno. I ima još dosta da se isključava. I neću ovako bajeriti, nego po trofejima. Volim tako da mi bude lepo sve složeno. Onda ćemo jednom robu. Što da ne? I onda kad otvorimo box, završimo video. Jej, baš volim da se završimo video. I jaj. Ja mislim da sam ih sve ja ubio, ali mi sve ukrali kilove. Tako da, izvinite ako se nešto čuje, moja sestra nešto gleda. I lagani go. Idemo sad. Uvijek uvodite ovakvu sranu. Ovo je barli, ja ne znam kako je on mogao na mene da krenu. Dodaj laptu, dodaj, bum! A možeš i sam tako da uništiš sebe i ništa. Užas od igrača. Užas. Ne, gotovi smo. Ne. 1-1, no ovo sam ja ispološ. Trebao sam lepo da ga nacilju. Ja ću da štitim Poka. I oslobodi... Samo prostor da šutne na go. I ja dao drugi go. Pa naravno. I ja sam star player. Tako da ću dobiti još 8 trofeja. I sada imam, ispucao sam sa token dolari. I ja, baš volim to da radim. Ajde, da otvorim. 3, 2, 1, bum. Da nije to malo upgrade-ova, da ne bude toliko jadno. Potrošim sve pare, imam 44 coina. Ajmo još jedan Brawl. Znači, Brawl je najviše volim od 3v3 modova. Pa ću vam onda jedan game grab. Samo sačekaš lagano. I eto. Bull ili Primo su odlično za ovaj mod, zato što imaju previše health, skidaju prevelik damage i dobri su. Ajde, gdje će ovo da krene.
Ide babom. Rešio sam je, ali iskreno ako ćemo. Rešio sam je na keca. Ovaj Messi mi nešto fizolofira. Bam! Ej, sam malo da dam gol. Sad će oni da nam daju kontru. Da, naravno, i bit će gol. Ne. Dobre. Još malo fali da crkne. A ne, dole, što koristim auto i sad će ove se heal. Sad će biti njihova lopta, i ova Nita će uzme loptu i da me raspali. Ostavili prazan, ne, šut, jel primo imao šut. I Nita je mogla lagano da go, ajde, dajte ga, molim vas. Izgleda će ovo biti jako teško. Ali iskreno, ako ćemo stvarno imaju preaktiv. I naše nisu toliko slabi, ali... Ako ćemo iskreno, jel primo? Ali, te smo imamo iste timo. Oh, ovo je bio dobar potez, jel primo? Imamo iste timo, samo što su njihovi malo pometni. Bravo! I njihovi imaju malo više meda nego naš. Ajde, mogu ja to, uništi mi Nitu, uništi i evo ga. Naravno, ja sam najbolji futbaler od. I stvarno životu i ovako. I u igricama, svuda sam futbaler. I to odličan. Oh! Zaboli smo. Bam. I to je to. Ja kao pobednik stojim tu kod gola, kao vjedni futbaler. I osvojim još 8 trofeja. I to je to. Da, to je to. Kako ćemo iskreno. Probali smo 2 puta. Sošao dan jednom. I ovo jednom. Dođite da vidite nešto. Stavi pauzu. Kako čika rukama lovi zmije iz vode. Daj mi to. Volim. Evo. Izvinite. Manita ima šansu. Imala i pre šansu. Ajde, ova druga Nita je možda i jača. Da, ja mogu Nitu i sve ovaj da rešim iz keca. Na keca. Iz keca. Šta ja pričam? Bum. E, dobro sam prošao. Bum, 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 bum. Ajde, Šeli, unakazi ih sve. Bam, ajde. Imala je čistu pobjedu u rukama. Znači, mogla je da ubije. Ne razumijem, još je sad preminula. Nemoj tu da mi premineš. Bum, ćao mi je dom. Nja, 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 ma. Izvinite što se moja mama malo ludo smije. Bam, bam, bam. Jaj, koliko je falilo da me pobedi. Bilo je malo napeto. Tako da. To je to što se tiče ovog videa. Like i subscribe na Jocetora i na mene ako želite. I mi se vidimo u sljedećem. Pozdrav! Video!